正直的。Prošetala sam ja mog psa Oda, psa, psa, psa Ja i on šetamo i jedemo Svakog dana zajedno u isto vreme On sedi pored mene, a ja pored njega Mi se volimo, da, da, da Svako voli pse, to znamo mi Oni su Prijatelji naši najbolji, hoho, ti žene želiš da uđeš u kukele, kao da su kukele, ali nisu. Tako da ih mi volimo svaki dan i treba da se voli jer su oni naš san. Mi ih volimo, oni su naša ljubav i život. Mi moramo da se brinemo o njima, da ih hranimo, pazimo i mazimo. Psić, vidite ga, zove se Lara, najbolja da. Ja volim se, kao i moja seka. Da, nisam spomenula, vodim u Beograd. Da, da, ja sam vaš pas. Moja, nije što će. Moja kuca i ja jedemo zajedno, mi se volimo kao i svi, svi se vole, o da, da, da. Ja i moj psić takođe, ja ga hranim možda to 3 puta 2, 3, ne znam ni koliko, bilo koliko, ali on je moj pas. On je najbolji pas, as, as. Volimo ih baš, ne želimo da ih bacimo jer su nasi. Mi ne želimo da budemo takvi. Mi volimo da matimo ih ponjuški, zato što su oni najbolji psići na svetu. Vidi kako slatki su, imaju hrnu njuškicu. Ne volim je da bijem ih, da. Ali neka su problematični, svako to zna. Ja i moj psić. Ja i moj psić, it. Volim da je češkam po stomači čuda. To je naša priča, mi volimo pse. To je naša priča, da ma batali me. Idemo sutra u moju pitu u Beogradu.